Na ekranu. Naš tim studenata sa elektrotehničkog fakulteta u finalu prošlogodišnjeg prestižnog svjetskog univerzitetskog takmičenja International Future Energy Challenge osvojio je 4. mjesto i nagradu Educational Impact Award. Ove godine su, Boga mi, pozvani da se prijave i na tačnije pojave na istom takmičenju u Los Angelesu, na koji idu sa najboljim pogonom za električni bicikl i svakako očekuju jednu od prve tri nagrade, bar i mi očekujemo ovdje u studiju. Oni su i gosti našeg jutra i to deo te ekipe, Kristina Radović, Vladimir Antonijević, Stefan Pupovac i Nikola Branković. Svi su studenti 4. godine ETF-a. Poštovanje, dobro nam došli. Odmah da kažemo da tim ima 23, je li tako, ETF-ovaca. Moraš jedan odgovor na početku da mi kažeš kako uopšte usaglašavate ideje vas 23? Pa onako, dosta je to teško, zato što onako ima tu, što ste vi rekli, 23 ETF-ovca. Tako da mi nađemo uvek rešenje i usaglasimo se sa profesorom između sebe. Nađemo uvek neki kompromis, tako da nemamo toliko, da kažem, problema oko tog usaglašavanja. Ovako odgovor nije zvučao. Nije zvučao ovako. Ovako je odgovor zvučao. Teško, pogotovo kad se uzme obzir da su to svi ETF-ovci. Jeste, ali dobro. Ove godine ste dobili praktično poziv, niste morali da prolazite kroz neke kvalifikacije, nego ste zbog prošlogodišnjeg dobrog uspeha dobili wild card, ili kako se to već kaže. Pa nije baš tako. Zapravo svake godine su propozicije takmičenja iste. Prvo mi šaljemo predlog našeg rešenja stručnom žiriju, koji odlučuje ko će se biti pozvan u polufinale. A u polufinale idemo kao i svi ostali koji su pozvani. Ovog puta je to 17 timova širom sveta. Idemo sa našim predlogom rešenja i sa eksperimentalnim rezultatima. Pa se takmičimo da vidimo ko će biti pozvan za dalje. E, hajde sad da čujemo o čemu se zapravo radi ovdje. Pa to je pogon za električni bicikl koji organizator zadaje tačne specifikacije koje mi moramo da ispunimo. To naravno već postoji, ali nije toliko, to je uvek može bolje da se napravi, tako da mi jurimo ono baš sam vrh te nauke, da to bude baš efikasno, da bude kompaktno, malo i da ima neke kvalitete sa druge strane, što se tiče nekih električnih veličina koje kasnije mogu da budu bolje za neke druge stvari. Pa to je dakle kao, ako sad laički prevedemo, kao automobil, dakle svaki put se, je li tako, radi na usavršavanju i poboljšanju tog automobila. Kada je prvi automobil izašao, nije bio najbolji, ali je kroz 100 godina doživao pravu revoluciju, tako da. Stvari, to i vjerajte. I ostalih 17 timova, je li tako, i 16 u slučaju članova. Ne, nego timova koji će se pojaviti tamo. I oni isto imaju isti zadatak kao i vi. Dakle, zadatak je isti za sve. I onda se traži u stvari najbolje, kažemo, rešenje. Koliko dugo radite vi na ovom projektu? Pa, tim se sastavio negde početkom jula, ali je aktivno počeo sa radom tek sredinom avgusta. Nas u timu ima 23, kao što ste rekli, i svi su posvećeni cilju da dođemo do tog polufinala u Los Angelesu i da prikupimo ta sredstva koja će nam omogućiti da izradimo taj uređaj i da nas kasnije plasira u finale prestižnog takmičenja. Znači, vi sada dođete, kako smo shvatili, polufinale. I predstavite projekat, ili tako? Mi predstavimo našu ideju. Eksperimentalne rezultate. I onda treba da dobijete novac da biste to napravili. To nam pojasnite. Aha. Ne, mi imamo, znači, mi sve vreme prikupljamo novac, mi već radimo na tom uređaju. Mi sve vreme prikupljamo novac kroz sponzorstva robna ili novčana, da mi dođemo, odnosno da imamo za put do tamo i da imamo jednostavno za opremu koja nam je potrebna, same komponente, za neku PCB ploču i onda za samo testiranje. Mi smo sad ove godine kupili i motor koji će nam biti tamo na takmičenju, pa ćemo na njemu sve to testirati, tako da na taj način to funkcioniš. Hoćete li svi 23 putovati u Los Angeles? Bilo bi baš veliki podosok. Miša, ja radimo na tome, za neke za nove. Zato Stefan da objasni to malo bolje. Pa da. Dakle, kažete da taj pogon, u stvari, za električni bicikl koji će se boriti za nagradu, ima sofisticiranu opremu. Šta to znači? Koliko to zaista košta? Pa sad, to je malo diskutabilno iz razloga što cena samog uređaja i svih komponenti zavisi od tržišta. Tako da ne možemo baš diskutovati na tu temu, ali se trudimo da što manje novca uložimo u to, a da više dobijemo tih komponenti kroz robna sponzorstva kompanija koje prepoznaju naš entuzijazam i naš potencijal.
Ili treba nekoga javno ovako da pozovemo da vam pomogne? Kako stojite sa fundraisingom, da se kada kažemo srpski, sa prikupljanjem sredstava? Nikad nije na odmet da nam se neka kompanija priključi i da postane naš sponsor. Tako da mogu pogledati više o nama na našem sajtu i na društvenim mrežama. U Los Angeles bit ćete tamo, dakle, sredinom marta. Šta još imate da uradite na vašem projektu do tada? Pa, do sada smo odradili taj prvi prototip. Biće gotov za otprilike nedelju dana i nakon toga ćemo početi da testiramo taj naš prototip i izmeriti neke rezultate i te rezultate nosimo tamo i držimo prezentaciju. Koliko vremena dnevno, nedeljno posvećujete ovom projektu? Pa kako kvare, uglavnom, ono, ima tu i nekih, uključujući mene koji su tamo onako dosta, ponekad bude po ceo dan, ono. Spavate tamo, a? Pa ne, prespamo, nisu nam obezbedili krevet, ali... Ali skoro pa da je tako. Da, skoro pa da je tako. A umeđu vremena imate neke ispite, jel da, to je isto, to je lagano i opušteno. Mora i to da se završi, tako da. Šta je najteže kada se ovako nešto radi u redu, usaglasiti 23 glave i te ideje i slično, ali koji je onako deo najteži što mora, Boga mi, na njemu dosta da se razvije glava i da se pomoći? Pa ja mislim da sad sledi taj deo kada se završi ta ploča, samo ono što je kolega rekao, prototip. Moramo da istestiramo sve to i to je onako srž problema u, ajde kažem, uopšteno samo puštanje kao u pogon, da kažemo tako, i u toj energetskoj elektronici, baš kod nas, to je najzanimljivija stvar, jer tu vidimo i neke stvari koje mi, na primjer, kroz neku teoriju mi ne možemo to da vidimo, ali ovo je prvi projekat, ja mislim, uglavnom svima, da mi imamo ovde neku praksu gde primenjamo teorijske znanje i vidimo u stvari šta mi sve tu učimo na fakultetu. Što je najbitnije, uvek teoriju, naravno, ne možemo da znamo dok u praktični deo to ne pokažemo. Ja ne znam šta još da vam kažem, osim, pored, hvala što ste došli na dan kada, inače, ako niste znali, one danas polažu ispit. U dva sata, ako gledaju profesori, neka obrate pažnju na ova četiri lica. Tako je, na olakšava, i da im uzmu makar kao olakšavajuću okolnost to što su za nama, ali nećemo sada to da pravimo neprijatne situacije. Hvala vam mnogo što ste bili, srećno sa pripremama i sa testiranjem i držimo palčeve u martu da sve prođe u najboljem redu. Nadamo se da na testiranju neće biti mnogo onih omaški koje ste u teoriji prevideli. Stefan, pesimističan nešto, ja ne znam. Nemoj takav na ispitu danas da budeš. Hvala vam još jednom.